Si dobar pas. Dobar dan, superhumani, gdje ste, kako ste, šta radite? Znate ono što pričaju da je rad stvorio čovjeka? Ja sam za svoje potrebe malo promijenio tu poslovicu i ja stalno pričam da je trening stvorio čovjeka. A iza toga u stvari stoji to što svaki rad koji se ponavlja je u suštini trening, postaješ u njemu bolji i tako dalje, tako da to ima nekog smisla. I današnja tema je baš trening. Za vas sam izdvojio 4 stvari koje sam davno ili nešto skorije osvijestio, primijenio na sebi ili nisam, ali u svakom slučaju mislim da su one esencijalne da bi trening imao smisla, da bi u njemu ostao dugovečan, da bi napredak dolazio, da ne bi izostajao, da budeš bezbedan čovjek, lepo da se ne povređuješ i još mnogo toga. I mislim da će ovo za svakoga biti korisno, bez obzira da li na početku treninga ili u treningu već dugo. Ovo je u svakom slučaju nešto što treba znati, imati na umu, i ako nema ko drugi da vas izmentoriše u svemu tome, mislim da bih ja mogao da napravim dobar posao. Ostanite u ovom videu do kraja, bit će zanimljivo, a pre svega korisno. Glupe greške po meni ne postoje, ljudi. Glupe greške su jedino one koje ponavljaš ili iz kojih ništa ne naučiš, a mislim da sve ostalo znači evaluacija i sve ostalo znači napredak. I sad opet, ne moraš da napraviš sve greške ovog sveta. Cool je da neki drugi naprave neke greške umjesto tebe, da od njih naučiš, i to je ono što ja želim ovim videom da napravim. Da vi jednostavno naučite na nečemu što drugi rade ili vi već radite, pa da ne morate onda da ne napredujete zbog toga ili da se povredite, da učite na teži način. Da mu nije rođendan danas, zvao bi mu Pauka, sigurno. Ajmo prvi tim, tamo se priča o treningu uvijek. Dobar dan! Brate, mora da se pobegne u kancelariju, nema drugih, nema priče tamo. Najčešća greška, greška broj 1, je bodybuilderski pristup treningu. To je nešto što vidim da se stalno ponavlja kod svih struktura, i bez obzira koji su ciljevi, bez obzira koji je stadion treniranja, svi vole da negde jedu ono što piše u tablici, u planu ishrane, i svi vole da dele mišićne partije i da danas radim biceps, sutra radim triceps ili grudi triceps ili kako god. A prava istina je da treba trenirati mnogo pametnije i da na primjer neko ko je tek počeo sa treningom, totalno je suludo da jednom nedeljno pogađa jednu mišićnu partiju, pogotovo neku veliku mišićnu partiju koja se sastoji iz više mišića, zato što kad si na početku niti možeš da imaš veliki volumen, niti možeš velike težine da podigneš, i samim tim tvoje telo može da se oporavi posle 1, 2, 3 dana i onda opet možeš da treniraš to za optimalni napredak. Ali nije to jedini primjer, u svakom slučaju treba dobro razmisliti o treningu, treba uglavnom trenirati full body treninge ukoliko vam je cilj da budete dugovečni u treningu, da budete funkcionalni, da se osjećate dobro, da budete zaštićeni od povreda, tako da mislim da treba gledati trening sa svih strana i da na neki način treba biti otvoren za sve metode i da treba naći prave mentore, o tome uvijek pričam. S druge strane, ishrana, bodybuilderski način, to je ono, tablica, namirnica, plan ishrane striktan i baviš se time. Da, ukoliko nekoliko dana godišnje treba da izgledaš najlepše, najčistije, najmišićavije na svetu, ali činjenično stanje je da 99% ljudi trenira da bi malo redukovalo kilažu, nabacilo neke mišiće i tako dalje. Ako koristite plan, čak i da je plan 100% idealan za vas u ovom trenutku, doći će jedan trenutak kada taj plan treba da se promeni, a niko, to vam najodgovornije tvrdim, niko na ovome svetu ne može da ceo život živi na tome da jede po planu, nego moraš sebi da nađeš ono što ti odgovara, da uvodiš jednu po jednu dobru stvar. I opet, kao i u treningu gde ne treba da se opredeliš za jednu mišićnu partiju ili samo da radiš na skidanju masnoći ili samo da radiš na dobijanju snage, nego da
iskoristiš te newbie gains, ono, kada počneš s treningom mnogo brzo napreduješ, isto tako i u ishrani, gde možeš mnogo da napreduješ uvodići samo jednu naviku, a to je da jedeš sporije. Ili da jedeš sporije i da jedeš 3 obroka dnevno u isto vreme, to je ceo jedan svet. A mi sada pričamo o nekoj hrono ishrani i da li je bolji običan ili integralni pirinač. To su totalno nebitne stvari ako ideš po listi prioriteta. Dakle, broj 1, misli svojom glavom, nađi dobre mentore i nemoj da se baviš samo estetikom, nemoj da kažeš želim da izgledam kao ovaj bodybuilder, nego želim da izgledam bolje nego što izgledam danas, želim malo po malo da napredujem, da budem zdrav, da treniram celog života, jer u suštini, ako ne možeš da treniraš celog života, nego želiš sad za 15-20 minuta da izgledaš kao planina, vrlo je moguće da nećeš biti srećan čovjek. Baš zbog te teme, treninga. Na mestu broj 2, ali isto mislim mnogo česta greška, jeste fokusiranje na određenim delovima tela, a ja vam stalno pričam da je naše telo sistem. Isto tako kao što ne možete da se fokusirate samo na hormon testosteron, zato što on zavisi od ostalih hormona u našem telu, tako isto je totalno nerealno da se fokusirate samo na biceps i da vam cilj bude da biceps bude ogroman, zašto se on ovako vidi iznad stola. Naše telo je sistem. Jak, veliki biceps mora da izađe iz jakog i velikog tela, tako da treba trenirati od jezgra ka ekstremitetima. Vrlo bitna stvar, ili naravno ukoliko želite da koristite Sintol i da istrulite u jednom trenutku, onda i možete da krenete tom logikom, ali moj predlog jeste od jezgra ka ekstremitetima da vam kor bude jak, da vam budu jake najveće mišićne partije o kojima stalno pričam, a onda naravno da postoji vreme i mesto kada ćemo se posvetiti nečemu što nam zaostaje ili nečemu što želimo da naglasimo i onda je sasvim realno da 2 ili 3 puta nedeljno posle treninga i posle ovih glavnih stvari guranja, vučenja, čučnjeva i pretklona odradiš nekoliko vežbi za biceps. Čak i 3 puta nedeljno nije previše. I isto važi za devojke. Ako žele da naglase svoju zadnjicu, moraju da znaju da ona radi u sistemu koji čine još i leđa, noge, a onda i sve ostalo što ide oko kukova. Tako da treba biti funkcionalan, treba se dobro kretati, treba pametno trenirati i onda kada završiš treninge, to je baš vreme i mesto da malo naglasiš ono u čemu želiš da napreduješ i na kraju krajeva ono što ti zaostaje, ono što te čini slabijim i ono što je rupa u tvom lancu. E, sad ćemo da napravimo jednu malu pauzu. Želim da vas podsjetim pre svega da se pretplatite na kanal. Zašto? Zašto želim da nadrkamo taj broj u 2022. godini koliko god možemo. Ja kažem da su svi tu koji treba da budu, ali nije na izmet što se kaže da taj broj bude malo veći. Naravno, zapratite me i na Instagramu, isto se zovem svuda. A sad sam se dogovorio s Martinom da uleti, da istima neke najjače kadrove treninga. To će se desi sad, pa ćemo onda da pričamo o druge dve greške koje su podjednako važne i nešto malo manje zastupljene.
Pa, trening je završen, zdravo. Znate kako su nas učili u školi. Pašće jedan barbell. Posle toga, nadam se da nam se svidjelo kako smo to snimili. Kidanje, brate. Nastavljamo sa našom listom vrlo važnih stvari, vrlo važnih grešaka koje ne treba ponoviti. Na trećem mjestu je treniranje bez cilja. E sad, pazite. U početku, kao što sam rekao, newbie gains, to je pojam kada napreduješ na sve strane. Topiš masti, gradiš mišiće, učiš tehniku, ojačavaš i tako dalje, ali onda to u jednom trenutku krene da usporava i onda provališ u jednom trenutku, čovječe, ja više ne napredujem uopšte, više ne idem ni u ovom ni u onom pravcu, ili kako sad ovo malo sa stomaka da istopnem. Znate verovatno mnogo tih koji su stali u jednom trenutku. E sad pazi, što više napreduješ, potrebni su ti neki određeniji ciljevi i potrebno ti je veće zalaganje. Za izuzetne rezultate potrebno je izuzetno zalaganje, bez toga ne ide, ali u jednom trenutku, u svakom slučaju, moraš da se odlučiš za neki cilj. Moraš malo određenije da se krećeš negde, zato što onaj ko želi da nabaci mišićnu masu i da ojača, ne može u tom trenutku da mu bude cilj baš da mu se vidi six pack, eight pack, ten pack na stomaku. Zato što mislim da moraš, ne da mislim, nego znam da moraš da povećaš unos ishrane, da moraš da jedeš što više, da moraš da odmaraš što više i onda to jednostavno ne ide tako. Isto važi, na primjer, za nekoga ko želi da poveća izdržljivost, da istrči polumaraton. To nije trenutak kada se baviš mišićnom masom, nego jednostavno ako sada želiš da se spremiš za izdržljivost, onda zadaš sebi zadatak da istrčim polumaraton 21 km, evo 5 minuta kilometar, 105 minuta, to je dobar cilj i onda se približavaš tome, napraviš plan, napraviš strukturu, kao što pričamo o nekim ono životnim planovima za napredak, za neku evaluaciju, bilo čega, tako isto i za ovo. Napraviš plan, onda odrediš sredstva, u ovom slučaju treninga, najbolje je naravno imati pored sebe nekoga ko zna koja su sredstva, koja ima iskustva s tim i opet naravno sredstva se razlikuju od čoveka do čoveka. Neki dobar plan će sigurno da poveća tvoje izglede da stigneš do cilja. Dakle, postavi jasne ciljeve i što više napreduješ, što si na višem nivou, postavljaj sve jasnije ciljeve, određuj sve bolja sredstva i sve više discipline i posvećenosti ulaži u to da stigneš do ciljeva, da bi sve bilo cool. I na posljednjem mjestu je ego. Ali i na prvom mjestu ego. Ego je najveća greška i najveći problem kod većine problema. Bukvalno zato što, pogotovo na našem podneblju, ljudi imaju jako visoko mišljenje o sebi, jako veliku potrebu da drugi misle dobro o njima i da drugi pričaju dobro o njima i tako dalje. I onda kad se to prenese u džim, jednostavno nađemo na svog najvećeg neprijatelja. I onda prije nego što naučimo tehnički dobro da izvodimo nešto, mi krenemo da dižemo što više. I onda kada idemo sa svog drugog treninga u životu, mi idemo da ispričamo nekom kako, eto, nismo mi za bacanje, mi smo digli 60 kila na čučnju, nije ni bitno što ima kineskinja od 40 kila koja diže 240 kila, ti si ono kao muškarac od 30 godina u fazonu da si ti baš onako, nisi za bacanje. A to je sve relativno. Dakle, i makoliko bio jak, ima neko jači, i makoliko bio dobar, ima neko bolji, ti treba da budeš bolja verzija sebe i da pre svega naučiš pravilno da se krećeš. Time što se ne krećeš pravilno, time što, na primjer, čučanje ne radiš pravilno, ne samo da ćeš da se povrediš i da ta povreda neće da nastane brzo nego sporo, dakle nećeš se povrediti trenutno, nego recimo da imaš 10.000 nekih malih mikrotrauma koje će da rezultuju nekom diskus hernijom za koju će ti trebati mnogo, ali problem sa tom kompenzacijom u pokretu ili nepravilnim pokretom ili nečim sličnim jeste što ti postaješ sve bolji u tome. Znači, naučiš nepravilno i onda vežbaš nepravilno i onda si odličan u tome i vrlo teško menjaš te obrasce, što znači da se ono isklepano razvijaš i mnogo toga drugog, a i 1000 puta će da te povuče to što neko manji ili ti procenjuješ slabiji ili, ne znam, ružniji od tebe ili kako god, diže nešto više ili može nešto, pa si ti u fazonu, mogu ja to. Dakle, nemoj da dozvoliš da te ego izmesti iz te priče, da želiš sebe da unaprediš i da budeš bolja verzija sebe. Svi se mi razlikujemo i ne možete ni da verujete koliko, evo, na primjer, taj čučanj, sama
dužina tvojih poluga, potkolenice i natkolenice, može da poveća tvoje šanse da dižeš veliku kilažu za barem 30%. Andromometrija je jako važna, tu još da dodamo ono koliko brzo gradiš mišiće, koliko brzo topiš masti, kakav ti je metabolizam, mnogo toga drugog, onda shvatiš da stvarno jedini tvoj protivnik i jedini kim se treba meriti si ti, tako da za ego nema mesta. Ovo je vrlo važno zapamtiti kao prvo, drugo, treće i četvrto i naravno ne treba zanemariti ni ove tri ostale greške, ali mislim da je ego u svakoj od grešaka barem malo prisutan. I ljudi, stigli smo do kraja ovog videa, nadam se da ste našli da vam je korisno barem nešto od svega ovoga. U svakom slučaju ja vam predlažem da učite na svojim greškama baš dobro, a da sve ono što ne morate da učite na svojim greškama, da učite na greškama drugih. Pa sada, ja kažem da je prva prednost grupnog treninga baš to da možeš da učiš na tuđim greškama i da kad čovjek, kad trener nekoga opomene iz grupe, možeš da naučiš na tome i da ti ne ponavljaš iste greške i to je negde super fora. U svakom slučaju nađite sebi dobre mentore, to isto mislim da je jako, jako važna stvar. I sad, ko može da plati uživo trenera, to je super, ko ne može da plati trenera ima svoje youtubere, gledajte kanal Vuk1Vuk, pretplatite se. I za kraj treba da vam kažem da ubacite sebi u glavu treniraj pametno koncept, da imaš ciljeve, da imaš strukturu, da se ne kompleksiraš, onda će to biti dobro. I osim treniraj pametno, ja uvek volim da kažem živi svesno. I to je posljednje što ću vam reći u ovom videu. Ćao drugari, pozdravimo se. Malo bonus sadržaja, off topic je, nije bilo u klipu, ali juče sam krenuo u hiperbaričnu komoru, to je meni ekstra zanimljivo, na Instagramu sam isto rekao, čisto da podelim s vama da je to krenulo, a onda pošto treba 10 terapija, podelit ću s vama šta mi je uradilo. Tako da čisto samo da bacite pogled. Dobro veče, kako je? Evo ga ljudi, to su te komore što vam pričam, mislim da će ovo da da ozbiljan efekt. Odjednom što sam bio juče, sam osjetio bukvalno da sam sišao s planine. Sad ćemo da vidimo.